Jedan kratak eksperiment. Testiraj sebe da li si na prodaju. Zamislimo situaciju da neko od tebe zatraži da uradiš nešto nemoralno, odvratno, tebi šta god nikad ne bi uradilo ni u ludilu, ni za bilo koju cenu. Ti odbijaš, normalno da odbijaš, stojiš do sebe, jer je to nešto zaista odvratno, ali od naručioca novčana nagrada raste, recimo, prva je bila 2000 evra, odbio si. Zatim raste 10.000 evra, pa 15, ti si i dalje odbio, stojiš do sebe, ali raste na 40 itd. do ogromne neke nezamislive sume, a u pitanju isto delo. Da li bi se dvoumio ili ne, da li bi držao do sebe ili bi popustio pri nekoj ogromnoj cifri? Postavi sebi to pitanje i dobit ćeš odgovor da li si na prodaju. I da li bi prodao sebe. I razmisli dobro.